Jeste li spremni, deco? Jesmo, kapetane. Ne čujem vas. Da, ludače. Idemo. Šta je ovo? Ti si slučaj za psihijatra. Ti si izgubljen u svemiru. Okej, Niko Beliću, hvala ti što si me podsjetio šta treba da snimim za klip. Jej! Ti si idiot. Prestani da se ponašaš kao kjer. Veliki pozdrav svima youtuberi i gledalci, dobrodošli na novi video na kanalu. Kao što vidite po naslovu klipa, danas je sa nama tu Trevor Phillips. Ma ko je tebi rekao da kažeš moje ime? Naš zadatak je da se zaposlimo danas na nekoj firmi ili nekom drugom mestu, ali bih ja ipak voleo da postanemo astronaut, što je i tema ovog videa. Pre nego što počnemo s ovim klipom, obavezno lajkujte ovaj video ako vam se sviđa moj sadržaj, subscribeujte se na kanal da postanete član Urošević Squada, također razvalite ono zvonce da budete obavešteni za svaki naredni video na kanalu i zapratite me na Instagramu Urošević_official i Urošević_jt. Krećemo, Trevore, krećemo u akciju! Ajmo, Trevore, pokreni to tvoje vozilo, daj gas i uključi žmigavac ako treba, pošto je Franklin imao iskustva i problema sa tim. Upali žmigavac, jebem ti se susta! Vidiš da se parkiram, koji problem ovdje imaš? Ovaj prsube familiju. Tek je svanulo jutro i Trevor još uvijek nije sposoban da izvršava svoje zadatke i dužnosti danas, a to je da se zaposli, tako da morat ćemo ići negde da doručkujemo. Orket, ja sam gladan, kad ćeš više prestati da pričaš, ja sam gladan bre, ne mogu da te slušam više. Opet gladan sam. Gladan sam. Jao, ceo dan samo hodam, hoću da jedem više bre. Jedemo familiju, opa nina naj, savršen doručak ovdje kod mene. Opa nina naj, savršen doručak familiju. Mekike. Mekike kažeš, ajmo da vidimo to šta je. Šta? Da li su ovog čoveka mekike ubile? Ne želi mi mene da ubiju. Ne, hoću da naručim te mekike ako ih ima. Kaži familiju, ima mekike. Koju hoćeš familiju? Imamo male je familiju obične, ima bate Ron Jeremy od pola metra, ima Gandalfov štap na Gandalfa metar. Daj mi 2 Ron Jeremija. Može, 2 Ron Jeremija. Ženo, stavi 2 Ron Jeremija tamo, zapakuj. Hteo bih još nešto da naručim, a to su šumeće tablete vitamina C, da li ih imaš? Šumeće tablete vitamina C, pa što ne popiješ bedan limun be ko svi normalni muškarci piješ šumeće tablete vitamina C. A ja nisam dobio ni mekike koje sam naručio. Gde su moje mekike? Ne znam to. Ne znam. Stvarno ne znam to. Dobrodošli nazad, evo nas ovdje sa Trevorom. Trevor nije uspio da jede mekike, familija ga je istukla ispred bijela zbog šumećih tableta vitamina C. Ne znam šta ga je spopalo, ali dobro. Mi moramo da nastavimo našim putem, moramo da te zaposlimo, Trevore, ne smeš da ostaneš beskućnik. Aj čoveč, aj nema veze što nisam jeo ove mekike, ali bar pivo da popijem, a ne znam koliko košta pivo, morat ću da pitam nekoga. Gospodine, da li znate koliko košta pivo? Ajde bre, reci. Pošto košta, ja znam pošto koštu 2, 3, a jedno ne sećam se. Zar čovjek toliko mora da traži, brate? Pa kako ne znaš bre, živiš ovdje, ne znaš? Ma sad ću da pobijem ceo narod, Rafališem sve ljude ovdje, svi su mrtvi, svi su moji. I tako kažeš, promašio si tiket. Stani, sad čekaj, neko me zove, jao. Halo, dobar dan, šefe. Halo, dobar dan, šta treba, šta hoćeš bre? Imamo jedan veliki problem. Pojavio se Trevor, da znate. Trevor? Pa zar on nije mrtav bre? Ma živ je bre, šefe, evo vrši haos u gradu, ubija sve redom okolo ljude. Vrši haos po Los Santosu, molim? Moramo pod hitno dovesti neko pojačanje, inače će on napraviti veliko sranje.
Ne šalji bre nikakvo pojačanje, jel ti jasno bre? Ništa ne šalji. Ali šefe, moramo dovesti pojačanje, vi to razumete? Aman kažem da ne šalješ nikakvo pojačanje, znam šta treba. Ali šefe, moramo! Nema, jel jasno? Ajde, ćao bre. Koja budala bre, brate? Šefe, ko je budala, šta se desilo? Kretenu jedan, to se tebe ne tiče, idi vidi šta radi čombe. Ju šefe, ali ste vi ters, pa prošli gazda je bio mnogo bolji od vas. Hajde baš da vidimo šta radi taj čombe. O ne, čuje se nešto. To je samo zloban svijet, jebe li majku zloban svijet. Jao, opet Zmira neku pesmu, jao, sve bi dao da on izađe iz zatvora i to odmah. Mrš, stoko! Sram te bilo u tim godinama lažeš, kakav primjer daješ omladini. Mogao bih i Šojiću da napakostim dan i da mu malo unakazim kuću zbog onoga što mi nije plaćao 3 meseca što sam radio za njega. Ha ha ha, gotov si Šojiću, platit ćeš ti meni jednog dana. Ha ha ha, evo ti ga. Ha ha ha. Ha ha ha, ima da mi platiš. Šojiću moj si. Nemoj da bežiš. Evo ti ga na, što ću da platim. Zašto ti odmah ne otvaraš vrata dok se napolje pred kuću događa medijski klinč? Šta radiš ti ovdje? Ajde stavljaju ti lanci, katanci i laserski zraci stavljaju. Ćućoliš onu tvoju aspidu. Ne znam o čemu pričate. Znaš ti dobro od čega ja pričam? Sigurno si dovodi ovdje da pravite orgulje. Kakve orgulje? Znaš ti dobro kakve orgulje? Ćirko, ja sam nju pročitao. Ona je nimfomajka. Htjeli ste da kažete orgije? Dok je mačka na teren s diplomatski hor, ovdje u kuću miševi kolo vode. Opa, Đurđo! Dok mene medijski klinčuju. I šta njuška sa... Šta to? Ćirko, bre, ti si manijak, bre. Ti samo ženski misliš. Bolje bi bilo da ne pričate mnogo. Ma ko sad zove, ne mogu ni Šojićevu kuću da uništim kako valja. Ovaj broj mi nije poznat, ko je bre ovo? Pozdrav! Ja sam kolonel i imaš zadatak da radiš kao astronaut. Ti si Trevor Philips, jesi, ne zanima me, moraš da dođi na Forza Kuda. Okej. Evo nas ljudi moji, sleteli smo na tajnovito i skriveno ostrvo gdje se nalazi čuvena raketa svemirska koju proizvodi NASA. Kolonel nam je zadao zadatak da nađemo, uhvatimo i ubijemo neprijatelja, što nije nimalo lako. Lansiranje počinje za 3, 2, 1, krećemo! Orbita se lansirala i sada idemo na Mesec. Postali smo astronaut u GTA 5 kao što možete da vidite. Evo nas ljudi moji, lansirali smo se na Mesec i sada treba da uhvatimo našeg neprijatelja, da ga potražimo iako ga još uvijek nema. A kao što možete da vidite, ovaj mod je zaista dobro odrađen, planete i meseci su zaista dobro odrađeni, momci su se potrudili da urade ovaj mod. Ako želite još epizoda ovog ovdje moda, pišite mi to obavezno u komentarima. Sljedeće nedelje ili one tamo izlazi drugi deo Divljeg zapada. Izvinite što nisam bio toliko aktivan zato što meni treba dugo da editujem jedan klip, zato što hoću da ispadne što bolji i što zanimljiviji, tako da izvinite zbog toga. Ljudi moji, za sad nema ništa zanimljivo. O, šta je ovo? Tragovi neki? Da vidimo dokle nas vode. Do motora! Motor se nalazi na Mesecu, da li je ovo ljudi moji moguće? Ovo je možda nagoveštaj da se naš neprijatelj nalazi negde u blizini i da kolonel ipak nije lud kao što ja mislim. Ovo je zagonetka, kako je moguće da je motor uopšte na Mesecu, kako je moguće da je uopšte u voznom stanju. Još je i upaljen, što znači da je naš neprijatelj negde u blizini. Kao što možete da vidite, ovdje je Trevor sa nama u gaćama, iako bi trebalo da bude obučen u astronautsko odelo. Ne znam zašto nije u ovoj verovatno bug kod ove igrice. Pa šta ako sam u gaćama? Kolonel mi je napravio problem, nemoj i ti. Šta je? Šta si ti plenila? Ko da nikad nisi vidjela muškarca u gaćama. Bil bez gaća. Evo ti na, evo ti.
Od našeg neprijatelja nema ni traga ni glasa, što znači da je ipak kolonel bio lud. Šta se dešava? Motor mi je pao, o ne! Što znači, i čujem još neki glas usput. Znači naš neprijatelj u blizini, tamo! Drugovi partizani, napred marš! 1, 2, 1, 2. Čuje se odje koraka po kamenju hercegovskom. Izete, vidim nekoga, imamo uljeza. No! Pa svaki minut me neko prekida. Ne, ozbiljno, imamo uljeza, Izete, moramo ga uhvatiti. Ja ne padam u ruke neprijatelju, nema povlačenja. Bimo svoje redove. Juri! O ne, begaj! Begam ja polako odavde. O ne, što se dešava? Teleportovani smo negde. Gde je ovo? Šta je ovo? NLO! O ne! Pali smo dole! Odmah pripremaj pušku i pucaj vanzemaljce. Šta je ono? Čuje se Izet Fazlinović. Šta? Ne! Begaj! Sunce ti kapitalističko, Trevore, probudi se! Šta? Čekaj bre, to je bio samo san? Da, to je bio samo san. Ti sanjariš neke gluposti o svemiru, a vidi da živimo. Čekaj, to je samo bio san? Ja i dalje živim onda u ovoj jazbini. Ne! I to je to, ljudi moji, što se tiče ovog klipa. Ja se nadam da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno bacite like. Subscribeujte se na kanal da postanete član Urošević Squada. Također razvalite ono zvonce da budete obavešteni za svaki naredni video na kanalu. Zapratite me na Instagramu Urošević_official i Urošević_jt. A do tada mi se vidimo naredni put. Veliki pozdrav!